On je kralj splavova, dete sreće ili jednostavno Marko Bulat. Odlaziš noćas, negde daleko, u drugu zemlju. U miru sa sobom i sa svim onim što život donosi ili odnosi, za Grand Online govorio je o životu, o pevanju, o povezivanju sa ljudima iz kriminalnog miljeja, o narkoticima, o sreći, gubicima. Ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nebo je kriti. Uprkos svemu, njegov život nije pesma tužnih ratnika koju je snimio 1996. godine. Baš suprotno tome. Poslušajte i zašto. Ponesi žarna usnava, ponesi miris Dunava. Ljudi koji su zapravo bili dosta kreativni tokom odrastanja i koji su voljeli da se igraju u sve to i danas žive posebno oni koji imaju decu i na taj način i dalje žive to detinjstvo. Ti si jedan od tih. Ne mogu kažem to detinjstvo. Ja sam u jednom intervju da imam samog sebe. Ljudima kao što sam i ja su deca opravdanja i da budeš opravdana. Dvorska luda budala kao god to da ne zove, znaš. Daju ti deca opravdanje da se ponašaš tako. Da nema deca, rekli bi, ovo je fijukno skroz, znaš. A ovako, ja sam sad žmurke igrao sa čerom u Delti. Ona se krije, ja je tražim i ona je toliko nasmojana. Ona dotrči kod mene i kaže, eto, zato neću spavim kod babu. Znaš, zašto se ja glupiram, igram sa njim. Ali ti si dosta rano odrastao, ako uzmemo u obzir kada si počeo da se baviš muzikom i šta je taj život značio. Kakav si bio kada si ušao u svet muzike? Ili bio spreman za to? Ne znam, ja sam to prihvatio, nisam bio spreman. Ako ćeš biti spreman sa 20 godina, nikad to nisi u životu. Spreman znači da imaš neku podlogu muzičku, si imao zato što neki čas pevanja. Da znaš šta je dikcija, intonacija, da znaš šta odatle peoš iz kog tonaliteta. To je bio jedan absolutno novi svet. Sve ljubavi prema muzici, nisam imao ništa sa muzikom. Pa makar i lepo slaži mi, da to nije istina, da si moja jedina, nemoj plakati. Taj što sam dolazio kao gost na Lukas i slušao Acu Aleksandra Vuksanovića, i posle služenja tog vojnog roka došao na Lukasa, njega nema, peva neki momak, to nije radio baš kako treba i ja sam gazi Draganu Lukiću rekao da je sramota da neko dobija platu, a da ja kao gost bolje pomenim. Onda je tu bilo smeha, ja kao nešto smeša, će ti opremeni sve to kao prvnu pesmu. I tek kad se mesec, dva, tri, ne znam, Dragan Lukić mi pitao da li bih hteo ja da to prvnu počnu da pevam. Ja sam to prihvatio i od tog trenutka to postao moj poziv. To sam prihvatio kao poziv, ne kao neku prozvu avanturu, kao sad ću malo pa ću vidjeti šta ću me. Prihvatio sam to. I sa 23 godine već sam nije prvijeno. Jesi li očekivao pada tih godina? Svi mi radimo neki posao da bismo bili uspješni u tome, koji god je posao. Da li si uopšte očekivao stvarno toliki posao? Da ti kažem ono što vidi, to je ko slikara da pitaš. Da li misliš da ćemo slike biti toliko poznate? Ti samo radiš to, što voliš i kako osjećaš, a ovo dođe samo ili ne dođe. Znači, ja stvarno nisam trudio da pravim karijeru, nikada nisam zvao novinare, gurao neke priče, plaćao da pišu o meni ovo ili ono, da pravim neku lažnu sliku fama oko svoga imena, kao što ljudi to rade, ne bili stvorili taj neki imidž. Znaš, ti kada, na primjer, 10 godina guraš neku priču, deto, 10, 11, 12 godina, posle 10 godina ima 22 godine i misliš ti stvarno neku facu. Ti si gurao 10 godina neke novinarske priče, neke o sebi bajke, hvala spole, onda taj dođe tamo ka fanu i sluša ti misliš ti ne vidi na facu. A ja to nisam gledao. Ali tebi to nije bilo potrebno? Nije, ja, bože, i ljudi me ne dožuju, evo kako neku veliku facu. Nije doživljavam kao Marka Bulata, kao samo to što jesam, radim posao, kao što radim, dođem, se provedu, priđu. Ja, na primjer, na mojim gostovanjima, to se zna, obezbeđenju je zabranjeno da ne dozvoli ljudima da mi prilaze. To njima čudno. A kada si prvi put čuo da si kralj splavova? Pa kad su mi poznali svi novinari. I šta si pomislio tada? Ništa ne pomisliš, ti to odavno znaš da je puno, pa je puno. Da je puno, pa je puno, stvarno. Jer ja sam snimio prvi album, drugi album, treći album.
Mislim da je bio na Rikasu i radio se pisao. Ima dosta tu priča, nešto smo i čuli, dosta verujem i da ne znamo i da mediji nikada možda i neće čuti šta se sve dešavalo na nastupima. Opasna ekipa je uvek tu bila, to su te 90. godine, određeni klanovi beogradski, ti si se i družio sa određenim ljudima, tako je postao zahtevao, iziskivao i namestilo se. Jedna od možda meni bar najstrašnijih situacija jeste kada se dva metra od tebe i tvoje tadašnje devojke desilo ubistvo. Koliko si tada imao godina? Moram da vidim kada je bilo ubistvo. Prvo još imao, ne znam, stvarno, moram da provedem na internetu. Kako si se osjećao? Pa imao sam, ne znam, mislim. Oni su tako 22, 3, 4 godine. Nema šta se osjeća što je normalno. Nažalost, sad tebi to iz ove perspektive zvuči nenormalno, ali to nema. Normalno je da ja pevam na Lukasu, na primjer, kažu ono tamo na mostu od splava Valdane leži u pucom čovjek. Čeka se policija, čeka se hitna pomoć. To je bilo normalno? Normalno, da se prebijaju ljudi, upucavaju ljudi, se izuzuju patike, sve tu ljudi, se krade goriva, krade kasa. Zatvoriraj mala, nije igra šala, Južni ekspres svira, u srce ne dira, zatvoriraj mala, nije igra šala. Živiš u toj atmosferi i negde ti je blagosloveno da se skloniš sa ulice, da imaš neki pošten posao i mogućnost da zaradiš pošteno novac. Da si klinac od 20 godina pun snage i hrabrosti i ko znaš, treba da stvoriš i da imaš stan svoj, auto i imaš ništa sve. A vidiš da jedini ko ima je taj koji se bavi klinom. Kako nisi ti postao? Ja sam ti upravo odgovorio i pitanje, nema osnovne da si ti odgovorio, zašto sam počeo se bavim klinom. Da mislim, to će se bavim primim, ko zna šta bi. Je li istina da su Makroji sarađivali, kako da kažem, to sa tobom, da su angažovali devojke da se prikazuju u tvojim spotovima? Zašto tako prenosite, kad ja prinesem nešto što znam da se radi, to zalepite za mene. To si rekao kod Marića? Ja sam rekao Marića kao primer. Kao primer? Kao primer. Da neko u moj spot, kao primer, a ne da je neko u moj spot. Ogromne razlike. Znači nije u svom spotu, nisu bile te... Vrlo važno, znači da se ogradi baba, da postavi na pitanje. Ali i to se dešava. To se dešava, i to je opet meni. Neko ko se bavi time, bi dan danas, ubaci devojke koje se bave tim stvarima u spotove mojih kolega i onda kada neko želi da angažuje, uposli, devojku za poslovno pratnje i seksualne usluge, kaže klijentu, pusti spot od tog i tog pevača i pogledaj devojku u spotu, izaberi koju hoćeš, cene to ih. Na taj način dižu cene tim devojkama za seksualne usluge. Južni ekspres svira, u srce ne dira, zato igraj mala, nije igra šala. Južni ekspres svira, u srce ne dira, zato igraj mala. Ti žao zbog nečega u tvojoj karijeri što nisi možda iskoristio neki trenutak? Kom go, što ti ranije koncerte nisam pravio jedno godišnje. Ali nisam zato što sam radio 16 puta mesečno, radio non stop, nisam ni razmišljao koncertima. Nisam koncerte pravio, ta mlada publika bi bila više upoznata sa mojim likom i delom i tu sam napravio jedan možda raskorak. Eto, stavio da se vrati vreme, samo bi to radio. Mislim, promenio, jednom godišnje bi pravio koncert. Da li Hvala sportova, da li ne. Pamti tebe po pesmama mojim, jer ne mogu boli da prebolim. Jednog dana neću biti s vama, mene čeka nebeska kafana. Pamti tebe po pesmama mojim, jer ne mogu boli da prebolim. Jednog dana neću biti s vama, mene čeka nebeska kafana. Koliko ti je vera, i volao bi sad ovaj deo da i posvetim u tom delu, pomogla da nađeš svoj mir,
i da upravo i shvataš život kao što sad čujemo od tebe, da prosto to je tako bilo i to je, ti se ne plašiš, ti se ni tada nisi plašio. Čega si plašio? Znaš, ali da li ti je vera pomogla u tome ili si takav čovjek u procenju? Ne, počeo sam posljednje vreme da na to odgovaram da nisam baš neki vernik. Zato što je počeo mi smetno to naglašavanje, da li sam vernik ili nisam vernik. To ja pričam da sam grešnik. Jer i grešnik neki vernik. Tako da ako ja pričam iz ugla to znači da se već pogorbio i već sam umislio da sam na pravom putu. Kada bi ti odgovorio na taj način, to znači da sam sigurno na pogrešnom putu. Ovo svetitelj, ono to prosto svetitelj, ja mislim da Sveti Pajsa Svetogorac ni jednom trenutku nije pomislio za života da je ono svetitelj. Ili da je veliki grešnik. A da li je tebi? A ne ja, znaš gde sam ja, a gde je Sveti Pajsa Svetogorac? Okej. Okay. Znači, nema nikada se upoređio sa gorim ocima, samo sa boljim ocima. Ali da li ti je pomogao da nađeš mir? Ne znam, To ti je isto kao što ljudi misle da će godi u manastir da se zamolaš i da nađu mir. Tamo nema mira, tek počinje da ne mir. Tek počinje da ne mir. Znaš. Verovanje u svevišnjega gospoda ti samo pomaže da prihvataš okolnosti takve kakve jesu. Tvoja karijera nebitna. Ako ćemo da pričamo, sad recimo na tu temu, njemu je moja karijera nebitna. Šta ti je bitno? Mi je hit, ne govorim njemu. Aha, njemu. Moj manđer, tu ali. Da, ja sam zvijek. Sad ja... Završi se ovo zemaljski moj život. I šta će Anđel mi kaže, ekstra ti ona prijatelj i braću kuna. Najvredje ga to ne znam. Ti naravno. Kao si imao onaj koncert, baš mu duševio se. Ne, to ga ne znam. Daj mi dobro delo, daj mi smirenje, trpljenje, milostinju. Što si obišao bolesnoga, što si okrepio žednoga, nahranio gladnoga, što si obukao gologa. To je za njim. A ne, u vas je pokido onaj album, ti je mnogo mi se sviđa. Ja zbog tog albuma da završim u raju. Pa, da mi pogleda kroz prste, dobar skor, imam stao obraćajac da mu dam disk i da me pustiš da sam prošao kroz crvenu. I da potpišeš na disk. Pa nemoj, tu, nema na foru ništa, nema na foru. Ti si onaj, kak ti me zanim. Zato, da? Znači, moraš tako da gledaš skroz sa zemlje, nema to, nema. Pogotovo, ja to moram da kažem, pogotovo što se služim njegovim dobrima. Da. Ovaj glas mi je on dao, nije moj glas. Ovo što mi je dao, Bog da, što ću ja sad tu se, znaš ti ko sam ja, sve je tako smešno, kako ljudi odu, što se kaže, ne brinu gružnje. Koliko te pogađaju poslijeg nekoliko godina, pričali smo i van kamere i nekoliko puta o novinskim natpisima. Ti si toliko fantastičan sagovornik, ti toliko imaš lepu saradnju s novinarima, bar što se tiče mog iskustva i mojih kolega. Ali videla se vi malo pa sam ti dao jedan primjer tako kako ih novinara ima. Da, prosto ne mogu da verujem da baš onako nemaju nikakav kodeks, niti etiku. Ali, jel ti smeta to? Pa, meni zasmeta ne ljudskost. Pa to, ljudski da ti zasmeta. Znaš, zasmeta ti neistina, ali opet to prihvatiš tako i više se ne nervira. To se ne nervira. Koja je najveća neistina u tebi? Pa, sve što je ružno je u suštini neistina. Nikada niko nije napisao ko za Marka Kraljevića da sam skočio u dva koraka 15 metara i da sam jednim udarcem, ne znam šta uradio, za Šarca i Marka Kraljevića. Nema ništa negativno, samo pozitivno. Ako mene samo negativno izmišljamo. Ali opet, ako pričam o tome, onda će opet ispratiti da ja kao što perem sebe. I ovdje ne željam namjeru da perem sebe, zato što ljudi, primijetio sam da
koliko te volim. Uglavnom to javno mnjenje kroje niše. Sada, kad nisam više živ, dobro znam za šta sam sve kriv. Da te stvarno znam. Zato što ja ih opet razumem. Ja možda promenim sebe kad su upali kamer i sad ja sam, kako sam ja dobro. A vamo su mi zlo i vamo. Da koristim kameru da lažem sebe i predstavim ljudem. Ja to ne radim. Ali mi mogu da pomisli da ja to radim. Da bi ljudi kao voleli pa da dođu na nastup, da se duše. Mi je to ne znam. Ali je ta sumnja da ti ljudi to. I ljudi su skloni da veruju ružno. Jednom sećam se, jednom čak, to je davno bilo, to je narkomanija, to toliko mi je to... Edi to da te pitam. Da li misliš da je to? To je toliko, toliko je jedna priča koja je odvratna. Toliko odvratna. I onda ja na jednom intervju sam rekao, čekaj, znači te kažete, pa se slikam ikonu, najbolj, evo, slikam ikonu, pa povučem crtu sa ikonu. Ljudi, vama to, ide bre, ono, ljudi. Dao sam taj jedan dramatičan primer, da to ne spojilo. Ali onda oni to doživaju, to je to licemer iz toga. Onda ispadanje licemer. Vamo više što putet kao za slikanje ovoga onoga, sebe predstavljaš kao da veruješ, kao zato što kažem, daleko sam vernik, ja sam grešnik i, i radiš to. I onda oni to prihvate da bi ispirali usta, ali neka bude šta bude, da ti kažem, lepo je, ima jedna duhovna priča. Duhovna priča koja govori o ovim stvarima, a to je. Svešnik došla je žena da se ispovedi i rekla je žena da je tračarila, da je izmislila klevetu, neku laž za određenu osobu. I kao to je to. Svešnik je čekaj. Da li ti znaš kako si što to napravili? Ne, ja sam... To je to... Kaže, zamisli da si uzela jastu se peri. I se koje papiriče, da bude peri. I ovako si to istresla. I veter je to odmah. I ja ti tom pokupi sad. Ne mogu da pokupi. Tako tvoje reči su otišli od usta do usta. Drugarica rekla drugarici, kum, kumu, brat, sesti, ovo i ovome. Kreće se priča određene osobe, tako to ću nepovrat. To ne može se vratiti, to gotovo. Nic ja trudim to da ispravim. To je... Apsolutno ne mogu, ali... Ovo ja živim sa tim i to je moja stvar. Kako ja živim s tim, kako se mirim s tim i tako dalje. Jedino što je ružno, što je ovo era, era gde generacije su te digitalne, gde postoje ti portali i tako dalje, što danas sutra moja deca kada odrastu, kada kucaju moje ime i prezime, izaći neki nastavi, sad čuju Bože, to su neistine. Da. Ali eto, sa time ćemo da živimo i šta sad gleda. Odlaziš noćas, negde daleko, u drugu zemlju, za boljim sutra. I kad se budiš, ne budi tužna, mi smo još ovde, budni do jutra. Ponesi žar na usnama, ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Teške godine su za tvoju porodicu. I za nas, neću to previše ni zalaziti i vaši gubici su i vaše tragedije. Kako se čovjek izbori sa takvim stvarima? Eto, da li se ikada izbori? Mislim smo duhovno sve razgovor, znaš. To je broj jedan, daleko od toga da mi nedostaju moja majka i njoj brat. Ali, ja bio lažni grešnik, kada bi tugovao. Zato što kada se nekome završio zemaljski život, kaže se da je usnuo sluga Božji taj. Usnuo do drugog Hristovog dolaska, jer je Hristos vaskrsao iz mrtvih. I smrt ne postoji. Ako ja tugujem i žalim, to znači da ja ne verujem
Hristu, Hristova vaskrsenje. Ako veriš u Hristova vaskrsenje, zašto plačeš? Zašto tugeš? Mogu sam da tugujem za vremeno koje nisam provodio i provodim sada sa bratom i majkom. I to ne znači da oni nisu tu. I imam borbu da njihovu poziciju na nebu ili put ka nebu poboljšavam svojim ponašanjem ovdje, da se zna što treba se radi da bi se njihovo duhovno stanje približilo Gospodu. Koliko si ti našao i spas u porodici? Ti si neko ko je toliko, ja sam fascinirana, ja sam ti rekla milion puta da si totalni car kao otac i citirat ću samo sebe. I ovako, možda nije to tako televizijski zvučno, ali totalni si car, toliko imaš i kreativnosti i volje i želje i si onako posvećen otac. Deci treba igra, ludosti i blesavljenja. Da budu nasmijeni. Ja svaki dan pitam Doroteo, Savo još malo, da li si ti srećan dete? To je najvažnije pitanje, ja mislim, koje roditelj treba da postoji detetu. Nije bitno dete šta ima ili nema, bitno da li je srećan. A sreću čine ta igranja, gupiranja, avanture, smeh, ne kupovanje materijalnih stvari. Materijalne stvari dođu ovako, onako. To je sastavni deo, ali to nije suština. Ponesi miris Dunava, ponesi priču o nama, nemoj je kriti. Sudbinu večnih grešnika, pesmu tužnih ratnika, kad svuda ljubav nestane, mi ćemo biti. S obzirom da se ova rubrica zove Život priča priče, hoćeš u par reči ili rečenica da nam kažeš kakav je tvoj život iz tvojeg ugla? Moj život je verovatno kao svačin. Rodila me majka sa 2800. Jedan popodne. Imao sam brata, lepo detinjstvo, selidbe, život u Sloveniji. Dolazak u Beograd kao dete od 9 godina, baš ovdje u ovaj blok ovdje. Beograd, sećam se kad sam stao na ovaj nadvožnjak, baš ovaj ovdje. I gledao bandere i shvatio i tad sam razmišljao da ja u Sloveniji nisam vidio koliko je sijalica. Kao ovdje na jednom mjestu, znaš. I onda Beograd, i kamenja na ćirilicu i odrastanje normalno sa i puno igranja sa puno boravkom napolje i bilo telefona, interneta, puno igranja. Živio se ne zamišlja. Sutrašnji dan može da bude na glavački. Može da bude i ne znaš sutra da će se probuditi živo. To je tvoje predubeđenje. Legne pa sutra ću, a nema pa sutra. Tako da, proživit ću ovaj život kao da je sam, što bi rekla pesma Nikola Grbića koju ja izvodim, mene boli u kafanu. Radost i kišu, blagodariš Bogu na svemu, na toplom domu, na hrani, na suncu, na kiši, na oblaku, na blatu. Na pesmu koju pravim dečija i na ideji. Puno blagodati tu ime, znaš samo što ljudi ne primete tu blagodati, blagoslov, želeći nešto više, više kvadrata, bolje brži auto, najnoviji telefon, znaš, to daju, to nebitno, znaš, to je to nebitno, ne da ti ne treba taj telefon, niti bolji auto, niti bolja fema, niti samo treba letna zimska guma koja ti treba nova, koga druga. Samo tera i život prolazi. Ulazim sad, ajde da kažem, za 2 godine, 50 godina, ulazimo i onda te možda zdravstvene problematike, život ide samo, ti imat ćeš, ne znam, problem s ovim, bolu ono, nećeš imati taj kvalitet, zato sada trčim jer mogu da trčim. Popet ću se na vrh Atosa ponovno, dok mogu se popet na vrh Atosa, znaš, kad budem sklapao oči, kad budem u toj samrtnoj postelji, da ne žalim što nisam više trčao, što se nisam popio tamo da sam želao se popio, nego ću da uradim sve što hoću da uradim, makar pao i slomio nogu. I kad budem sklapao oči da znam da sam trebao sve,
da sam uradio sve i da sam dao deci sve. A ne kao neki sradan, znaš, neka kukavica. Znaš, nisi rekao ženi da je voliš, da se plaši. Nisi prišao tamo nekome da mu kažeš volim te, sviđaš mi se. Život je prošao u strahu. Možda je mogla ti rodi petora deca, kao što je rodila dva. Tako ljudima prolazi život. Šta će neko da kaže, pa da li će da me odbije, pa možda mi lupi šamar. Možda ti lupi šamar, šta da te briga? Živjeti život. Živi život, čovječe, čega se plaši? Saznam staze.